li tamo? Bog, nalazim se u dubokoj prohodi tame. Oko mene su duhovi zla. Trpim samrtničke muke. Zašto? Pošto je silovao moju ženu, razbili počeo da je govori utešne reči. Naravno, ja nisam mogla da govorim. Usta su mi bila kao na bambusovog lišća. Telo mi je bilo čvrsto vezano za koren jednog kedra. Ali sam više puta dao znak očima. Nemoj verovati razmeniku. Nemoj verovati razmeniku. Međutim, moja žena je ukočena, gledala na svoje krilo. Samo zvoreći slušala njegove reči. Nemoj verovati razmeniku. Nikada nije bila lepa kao u tom trenutku. Nikada nije bila lepa kao u tom trenutku.
čast već ukaljena, nećeš se dobro slagati sa svojim mužem i zato hoćeš li da postaneš moja žena. Ljudi, sa šta mu je odgovorila moja žena dok sam ja tamo ležao, čvrsto vezana za koren jednog jedra. Odista, ona je odgovorila, da me povedi sa sobom, kod god pošao. Povedi sa sobom, kod god pošao. Ali to nije bio savnijeg. Cijeli bih trpeli samrtničke muke uvijek. Kada kao nekom ludilu izlazila iz čestana sa svojom rukom u razbojnikovoj ruci, on odjednom pregledi pobjeka. Ubij ga! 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 Ali to nije bio sad njen greh. Ali to nije bio sad njen greh. Da ti reče i sam razbojnik preglede. Šta želiš da učinim sa njom? Da je ubijem ili da je ostavim u životu? Ubij ga! Samo da klikneš glavu. Treba samo da klikneš glavu. Samo da klikneš glavu. Ubij ga! Ubij ga! Ubij ga! Samo zbog ovih reči. Oprostio bih mu njegov zločin. Samo zbog ovih reči. Oprostio bih mu. Samo zbog ovih reči. Oprostio bih mu njegov zločin. Samo zbog ovih reči. Oprostio bih mu njegov zločin. Oprostio bih mu. Oprostio bih mu. Oprostio bih mu. Treba samo da kreneš glas. Šta želiš da učini sa njom? Treba samo da kreneš glas. Dok sam razmišljala šta da učini, moja žena brisla i otrčala dubinu česta. Razbojnik pokušao da je uhvati, ali ne uspedi sa rukama iz krava. Zatim on uze svoj mač i svoje ruke srela i gromio. Sad mi je došao kraj. Sad mi je došao kraj. Dogodeo se sam. Ai. Podigao svoje iscrpeno telo. Budu se sije mačko moja žena ispustila. Usrha i zavio svoj krv. Nisam osjećala nikakav bol. Sve bilo tiho, kao grob. Uz jednu, sa večetom imena.